da mu ispričaš. Idi, ispričaj mu i... Iću da kasa, sve pa ću dobiti. Pa ne, odeš i ispričaš mu samo šta, i onda ako mu se bude dopalo, zvaći ti sutra. Bože... Kako još, samo mu kažeš šta, pa tako sam ja, pa tako sam i ja. U pet ujutru ispričam se s njim. Nemoj to da se. Morat će, zato što je baš onako... Pa idiš. On teže sveče. Ajde si vidjela, molim te. Ne mogu sada. Ne umem, majke. Znaš da mi onda nisam ajde, mogla. Ajde, ti da veraš da meni ono što ona kaže, to je neku životu ne rekao. Šta majmunčino, ajde. No je to generalno, kako ona druže. Kao šta me, nego šta ona meni može izgovori. Ja sam ležela, bilo bi zapravi se mrtva. Šta, a ja ne mogu, ja znam da ona to meni sad, da ona to tako kaže. I šta ja sad treba da, a neko ju vidim po... Boga. Ha? Pa ko to ne izgovori? Kad sam u majmune, šta? Ne, ali ona ima to, ona, uf. Uf, pa šta, pa ja sam mala, ja mogu. Ja sam mala, ja mogu. Nije dozvoljeno, tebi nije dozvoljeno. Evo te Mirko ubića. Ubiće me kao kera. Ko neće? Jao, tu. Evo, sve kako ona kao naljuta na meni, kao Milan. Milan mi kaže, jao, kao, kako smo kao ovaj, se vozili u kolima. Opet ćemo, kao znaš, kao ljuta na mene, kao opet ćemo. Ajde, ma si mislim to je da... Kao da, a ja inače sam baš poznat po branjenju da branim nešto, znaš. Ja inače branim baš neke ovaj, sve. Da ne ide nigde, da, znaš, ja sam... Nemoj da se čačka. E, tu, tu. Jao, kako je boli to. Boli zemljša svijet. Izviniš li kad si majim? Ivka, da je svijet. Svijet mi jako ljuto. Da, kao razočara sam. Zadruga glupa, vrata, ja... Dobro, ja... Znam, ali me ne vidio kad tako nešto znaš. Ti kao mi da ne dozvodiš da budem ljuta? Ko te ne dozvodiš? A ti meni dozvodiš da budem? Ja kad sam ljut, šta ti kažeš? A šta kad sam ja ljut? Smukit ću se ljuti, ti se ljutiš, onda ne veš što sam ja ljut na tebe. Što ja naljutim zbog tebe, što sam razlogom, i onda ja ne mogu da budem ljut na tebe. Pa nemoš, ja sam devojčica. Pa da, meni nerviraš što ja ne budem ljut na tebe. A čikaš me stavno. Čikam. Da, i onda vidi da sam ljut i onda kao, što si ljut? I onda to kad ja ne mogu, ja onda ne mogu. A čikaš. Kakvi su mi muškarci priča? Neki daju do 30 godina moj muđina. To stužno fac. Proće! Čusrava! Pa dobro šta, bila sam ljuta. Slago si. Pa ja kad sam ljut, ja odem sam sa sobom. Šetam. Ja sam žensko, ti meni moraš dozvati da te vređa. Ti me pa, ne moraš da me vređaš. Kako možda... Čalim se, moguće se voliš na svaku moju reč da kažem. Da ti to kažeš zapravo, šta? Ne. Kad se ljuta, mogu sve što ti izgovorim. Probaj. Ne. Da mi zaboli stomak. Posle dva sata kad se odim, onda mi bude muka što sam ti to rekao. Ali bude, ja ti ne znam, ne moraš da se ljutaš nikad. Ja sam baš... A, si? Ne, nisam za to, nego za to kao ne mogu sviš. Imam je uvek za šta da sam. Dobro, ti uvek možeš da vidiš ko što si... Najlepše si mi rekla u sali. Da si, da ja sam ljubavni s tvojim smetima. To ti najbolje rekao što si ikada rekla. Je li to problem da ustaneš za stomak kad nekada kažeš da, kaže ja sam jako ljubavni s tvojim smetima? Pa šta? Pa ništa sam kaža, nekada ti kaže ti kaže šta je jaka. Dobro, onda možeš ti da se mi isfoliraš za nešto. Mi isfoliraš, dobro, ali kažeš ti, brate, si ljubavno ti smeta sve. Pa ne budeš preš za luda, ako za nešto znamo, nemoj se preš luda. A to ja ti da... Ja, vas prekidam. Ne. Ti nisi čuo mi, ona kad kaže. Za staru. Boli ga zupi cijelo večer. Koga? Meso. I za Milan kao, sad si šta da mu damo, šta da popije, kako znaš. Ne, popio tri lika, ništa ne prolazi, kaže Milan. Ja kažem, mesura, ja reko, ne mogu da se setim. Ja reko, ja mislim da se meša soj i voda, pa to mučkaš ustima. I ja sam stvarno ne mogu da se setim šta ide. Da li soj i voda, kapa, ne znam nešto. Kaže Milan, da soj i voda promučkaš i kaže, uzmeš i se, znaš, onako držiš tu gde te boli, znaš. I mesura kaže, stvarno, kaže, da, da. I on usad i ode, kaže, idem da napravim. I kaže Milanu, da stvarno soj i voda, kaže Milan, otkud? Pa da, da, da.
mislim da jeste sve ono. Mislim da jeste. On je ovo. Da. Jeste. Jao, a znaš ti kad on u toku večeri, na primjer, gleda ovako u vas sve i kao, idemo na sljedeći klip i kad se okrene i kad vidi mesura, kao, znaš, uvek se kao plaši mesura. Kao, pa mora da bude tiši da mesura ne iznervira. Kraj, kraj. Slušanjem posle mine. A?